Gordana Džeferović je kročila u Belu kuću kako bi obavila higijensku kontrolu. Zadrugari je nisu dočekali na najbolji mogući način, stoga im je veoma zamerila na čistoći i skrenula pažnju kako se ovako nešto ne bi ponavljalo. Gledaj ovo, jela svinja i bacila unutra bananu. Na šta ovo liči? Dođi ovamo Petrući, ko ti čisti kući, ajde iznesi ovo napolje, govorila je Goca. Ko da čisti za tobom, gledaj ovo, sram vas bilo, ko je ovde pekao, nastavila je ona. Gde si care, kako si, jel si dobio tortu, upitala je Goca. Kakva torta, nema, ja to kad jednom raskinem to je gotovo, rekao je car. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.